Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo i da izračunamo kolika je vrednost ovog brojevnog izraza. Za početak ovde imamo jedan mešoviti broj. Taj mešovit broj želimo da prebacimo u nepravi razumak. Dakle, imat ćemo da je to 4 puta 5 plus 2. 4 puta 5, 20 plus 2, to će biti 22, znači bit će minus 22 petine podeljeno sa, a ovu šesticu možemo da napišemo u obliku razlomka, jer već imam unutar korena jedan razlomak, pa mogu i šesticu da napišem u obliku razlomka kao 6 kroz 1, plus 9 puta 8 kroz, sad ćemo ovde da izvadimo koren iz 576, mi znamo da je 24 puta 24 jednako 576, drugim rečima ako vadimo koren iz 576 to će biti 24. To je sada dalje jednako, minus 22 petine prepisujemo, podeljeno sa, ovde želimo da oduzmemo ova dva razlomka ovde, tako da ćemo morati da ih proširimo, tražimo najmanji zajednički za jedinicu i za 25, najmanji zajednički je 25, ovaj prvi razlomak proširimo sa 25, 6 puta 25 će biti 150, 1 puta 25 je 25 i prepisujemo ovaj drugi razlomak 29 kroz 25 plus prepisujemo ovde 9 puta, skraćujemo 8 i 24 sa 8, 24 kad skratimo sa 8 ostane 3, 8 kad skratimo sa 8 ostane 1, dakle to će biti puta 1 trećina, to je sada dalje jednako, minus 22 petine, podeljeno sa koren iz, ajmo ova dva razlomka da oduzmemo, 150 minus 29, to će biti 121, kroz 25, plus 25, ovaj razlomak možemo da pomnožimo sa devetkom, ali pre nego što izvršimo množenje, možemo i tu devetku da napišemo u obliku razlomka kao ovako devetka kroz jedan i da pomnožimo sa jednom trećinom. To je dalje jednako minus 22 petine podeljeno sa, ovde sad posebno vadimo koren iz 121 i posebno koren iz 25 plus, Pre nego što pomnožimo ova dva razlomka, gledamo da li nešto može skrati. Možemo skratimo devetku i trojku sa 3, ovde će biti 1, ovde će biti 3, imat ćemo da je to 3 puta 1, to je 3, 1 puta 1 je 1, dakle dobijemo 3 jednine, to je dalje jednako minus 22 petine, podeljeno sa, vadimo koren iz 121, koren iz 121 je 11, koren iz 25 je 5, plus ove 3 jednine možemo jednostavno da pišemo samo kao trojku, to je sada dalje jednako, Sada možemo ova dva razlomka da podelimo i to možemo da ih podelimo direktno. 22 podelimo sa 11, 22 kad podelimo sa 11 je 2 i 5 delimo sa 5, 5 podeljeno sa 5 je 1. Ovaj minus prepisujemo, imamo plus 3, to je zapravo jednako minus 2 plus 3, a minus 2 plus 3 je 1. Dakle, vrednost ovog projevnog izraza je 1. To je to što se ove lekcije, ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.